Evo ekipa koja kreće na reku Taru na brzake. Ko preživi pričat će. Ko preživi pričat će. Stanko sa kulise. Tu nam je sredstvo. Tu su nam alatke. Tu nam je volja. Volja je tu. Mozak samo ne. A ovo nas čeka. Idem. Pridrži. Dobro. Odine. Ajmo uz Božju pomoć. Dobro, ne vidim ni ja. Bez straha, veslaš normalno kao što treba. Ja ću da ti diktiram kad treba da kočiš, ako treba da kočiš. To je ta ekipa. Jedan okret, molim vas da vas snimim, gospođa. To je to. Idemo. Povuči jako dva puta. To, to, zlato moje, to. Jako. Ajmo jako, jako, i sad se drži čvrsto, drži se čvrsto, malo se nagni napred. To je to, samo veslaj, sve u redu. Ajmo, jače, jače stena, jače stena. Bravo Stankić, sad mi daj kontru, kontru mi daj, kontru mi daj. To je to, idemo napred, ništa više, bravo. Jako buči. Eto vidiš. Bravo majstorice! Okreni se ti, bar imaš snimak. To je to. Ajmo gas. Ajmo napred da se izvučemo s ovih stena. Ajmo. Kontru mi daj. Dobre, ništa više. Dobre. Idemo preko te stene, pazi polena. Kontru mi daj. Sad jako napred, sad jako napred. To je to. Mnogo sporo idemo, jako napred.
se! O, sad odmaraj malo. Ajde. Ajde. A, bilo bi dobro ako možda to vidimo. Dobro. Odlično. Odlično. Kontrast, kod tebe kontrast. To je to. Stanko, ne ili ćemo morati da stanemo. Da, da, sad ćemo. Ajde, izađe mi dobro. Kajni kontrast, kajni kontrast, kontrast, kontrast. Ajde, sad napred. Pišem kakav je osjećaj kad imate napred u čamcu ženu koja vuče, brate. I to samo rukama. E, kakve smo brzake prošle. Idemo! To je ta žena. Bravo, majstorice. Joj, neko je poziv. Obodite me, molim vas. Mislim da nismo ni na pola puta. Jako. Daj mi kontru, daj mi kontru. Ništa više. Sad mi daj kontru, to je to, napred, eto, lagano. Thank you.
Bravo. Bravo. Dobro. Tako se vesno. Bravo, majstorice. Daj mi blagu kontru. Dobro. Aj povuci par puta jako. E, to sam baš teo da uradimo. Sad mi daj kontru. Odlično. Odlično. Mare, slobom. Ovo je jedino da pristanemo, nećete pomogu. Ovo je ovako, neće da me vodiš ovo, ovako će jedno. Ne, ne. E, sada zapneš. Sada zapneš. Ništa više, više ne moraš da zapneš. Kontru malo. Malo samo, ništa više, malo, malo. Bravo. To. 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 Uhu, uživaj sad, ne moraš da vestiš, uživaj. Ništa više, odmaraj. Ajmo jedan okret, ja ću da ga okrenem, ti samo odmaraj, samo odmaraj. Gledaj me. Srce moje. Ajmo sad napred. Ajmo sad napred. Pristanemo tu negdje. E, ovdje mora da pristanemo. Ajde jako, ajde jako. Jako, jako. Ajde to. Ajde. Aha, tamo čuje. Hvala. Sjajno se. Ne, ovdje. Sjajno je. Nas dvoje. U šta sam se ja upustila? To je taj momak. To je taj Dasa. Vitkoga Stas. Može biti samo jedan.
Jo, lepo ti.